moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Ručak. Pepa i George su došli kod bake i deke praseta na ručak. Bako prase. Bako prase. Zdravo, mališani. Hoćete li da uberete iz bašte neko povrće za ručak? Da, hteli bismo. Deko prase. Deko prase. Zdravo, Pepa! Zdravo, George! Ovo je deka prasetova bašta sa povrćem. Sve povrće je uzgajio sam. Šta je to? Dinosaurus. O, dinosaurus! Hajde da izaberemo povrće za ručak. Pepa, da li voliš paradajz? O, da, deko prase. George, da li ti voliš paradajz? Ne. George ne voli paradajz. O, Bože! Da li oboje volite zelenu salatu? Da, deko prase. Ne. George ne voli zelenu salatu. O, Bože! Mora da imam nešto što George voli. Da li voliš krastavce? Njak. George ne voli krastavce. I ne voli zelenu salatu i ne voli paradajz. Dobro, George. Koje povrće voliš? Čokoladnu tortu. Sašavi, George. Čokoladna torta nije povrće. A možda će se Georgeu svideti povrće kad od njega napravimo lepu salatu. O, predivni sveži paradajz, zelena salata i krastavac. Prvo moramo da ih operemo. Pepa i George pomažu baki da opere povrće. Mislim da je oprano. Baka prase je od paradajza, zelene salate i krastavaca napravila salatu. Deko prase, pozovi ih na ručak. Ručak! Baka prase je za ručak napravila picu. A evo i salate. Napravljeno od paradajza, zelene salate i krastavca. Navalite! George je pojeo svoju picu, ali George ne voli paradajz, salatu i krastavac. O, mili George, zar ti se ne sviđa salata? Ne. George, probaj malo ovog divnog paradajza. Bljak. George, ovo je krastavac. Deka prase ga gaji u svojoj bašti. Blje. Probaj malo zelene salate, George. Ukusna je. De, George! Vidi šta ja radim. Sada je dinosaurus. Dinosaurus. George voli dinosauruse. George jede paradajz, zelenu salatu i krastavac. Bravo, George! Hoćeš li još, George? Sit. George, da li si se najeo paradajza, salate i krastavca? George se najeo i ne može više da jede. George, da li si toliko sit da ne možeš više ništa da jedeš? George se toliko najeo da ništa više ne može da jede. Pa dobro. Onda nećeš da jedeš ni ovu čokoladnu tortu. Čokoladna torta. Neverovatno! Izgleda da se Georgeu povratio apetit.